Za Srbiju je ovo ubistvo teroristički akt i tako će se prema njemu odnositi, kaže predsednik Vučić i dodaje da će preduzeti sve mere da se otkriju počinioci. U ime države Srbije, u svoje ime, u ime Vlade Republike Srbije, izražavam saučešće porodici Olivera Ivanovića, što sam već učinio i lično. Ono što smo na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost takođe dogovorili, upućeno je već pismo organima Euleksa i Unmika sa našim zahtevom, ne željom, već zahtevom, da državni organi Republike Srbije učestvuju u provođenju istrage na teritoriji Kosova i Metohije, zato što smo uvereni da bi učešće državnih organa Republike Srbije značilo otkrivanje istine o ubistvu Olivera Ivanovića. Tužilaštvo za organizovani kriminal pokrenulo je predistražni postupak i dostavilo zahtev za prikupljanje obaveštenja svim organima bezbednosti. U ovom trenutku ne mogu da govorim o saznanjima koja imamo, kaže Vučić, ali dodaje da ima mnogo interesantnih detalja koji mogu pomoći u istrazi. Da imamo najveće moguće poverenje u njihove organe nemamo, ali se nadamo da će da urade svoj posao profesionalno. Ako nisu u stanju, molimo ih da odmah pozovu naše organe i da prihvate naš zahtev da naši organi u tome učestvuju. Jer mi im kažemo, mi ćemo da otkrijemo. Pa ovo se nije dogodilo na teritoriji koja je pod našom efektivnom kontrolom. I zato imamo sada problemu u istrazi, ali ćemo svejedno da vodimo našu istragu. I da završimo posao kako treba da se završi. Ukoliko neki drugi čije to posao ne budu bili u stanju da to završi. A to je posao, kako oni kažu, u prvoj liniji KPS-a, u drugoj liniji Euleksa, u trećoj liniji ko zna koga sve. Ako svi oni ne budu završili, mi ćemo da završimo posao i da pokažemo koliko su nesposobni. Komentarišući to što je delegacija Srbije napustila pregovore u Briselu, Vučić kaže da je besmisleno da pregovarate u ovakvim okolnostima, kada imate svakodnevne pretnje ratom i ratnim sukobima na Kosovu i Metohiji. Gde onaj koji je pravi gospodar na Kosovu, a to nisu ni Hašim Tači, ni Ramuš Haradinaj, kao što znate, već je to Kadri Veselji, i to svi koji dobro poznaju situaciju na Kosovu i tekako dobro znaju, govori da se Albanci neće zaustaviti do Niša. Mi smo razumeli te pretnje, dobro smo ih shvatili, dobro smo shvatili i ćutanje onih koji je trebalo istog sekunda da reaguju, i naš odgovor gospodaru Kosova Kadriju Veselju je da neće stići i da će Niš samo ostati jedan lep grad, najlepši, koji u blizini mesta gde su odrastali i gde žive mogu da posete kao turisti i kao dobri građani koji žele da vide nešto lepše, nešto drugačije od onoga što vide svakodnevno. A to da dolaze sa nekakvom vojskom i da to osvajaju, to neka zaborave. I moje upozorenje danas, da neki ne pokušaju, osim izazivanja nestabilnosti na severu Kosova i Metohije i u samom centralnoj Srbiji, da ne pokušavaju ni na koji način da to iskoriste za uvođenje kosovskih bezbednostnih snaga i na sever i konačno otimanje svega onoga što pripada srpskom narodu. Samo da znaju da dobro čitamo i da dobro razumemo šta je to što čine i šta je to što rade neki. Srbima na Kosovu i Metohiji predsednik kaže da treba da sačuvaju mir i staloženost i uverava ih da će ubica biti pronađen i kažnjen, a uskoro će, kako je najavio, i sam otići na Kosovu i Metohiju da bi razgovarao sa narodom.